28-godišnji Mihajl je bio prva velika ljubav njegove ćerke i bili su skoro savršen par 10 godina. Andrej Rubinski, otac Anastasije, čije je telo beživotno pronađeno na grčkom ostrvu Kos, stao je u odbranu njenog dečka i rekao da on nije umešan u njeno ubistvo i da mu od početka veruje. Istovremeno on krivi policiju za sporu reakciju, zbog čega je prema njegovim rečima Anastasija i ubijena. Njen partner nije umešan u ubistvo. Od trenutka kada je proglašena nestalom, nadležni su kasnili i sada sve zavisi od nadležnih, ali umesto mog deteta dobio sam sanduk, rekao je Anastasijin otac.